može Bog, dragi gledaoci, i dobrodošli u emisiju Lira. U današnjoj emisiji govorit ćemo o srpskom pojanju, tradicionalnim pesmama Vojvodine, ali i pedagoškom radu sa posebnim akcentom na negovanju duhovnih vrednosti i liturgijskog života kod dece. Moj današnji gost je nastavnik geografije, veroučitelj i rukovodilac hora malih poeta Svetog Georgija iz Sombora, Vlada Đurković. Pomaže Bog i dobro mi došli. Bog nam pomogao i bolje te našli, Ana. Danas ste nam došli sa horom, kao što rekoh, malih poeca Svetog Georgija i Sombora. Po struci ste magistrirali se, tako, fizičku geografiju. Pored toga ste i veroučitelj, bavite se muzikom kroz razne neke prizme, da kažem, i očuvanjem tradicionalnih srpskih pesama. Ali evo, recite za početak možda kako ste spojili ove tri ljubavi, geografiju, teologiju i muziku? Pa, teško je odgovoriti kako se neke stvari naizgled nepomirljive mogu sastaviti u jedno. Ali, ako čovjek zaista nešto iskreno voli, on to posle može da nađe i način i kako i zašto. Geografija je nešto čime sam se ja bavio od srednje škole intenzivno, jer sam odlazio u istraživačku stanicu Petnica. Pa sam tamo godinama bio i mlađi saradnik i družili smo se i bilo nam je mnogo, mnogo lepo. A posle smo, posle sam kroz studiranje otkrivao i taj liturgijski život i pevanje u gradskom horu u Somboru, a kasnije u crkvenom horu u Beogradu. I tako čovek, jednostavno družeći se sa nekim ljudima, sa prijateljima, ovde smo polako otkrivali lepotu života u liturgiji. I to nam je bilo nešto posebno. Jednostavno, kad čovek ima ljubavi i razumevanja, on onda jednostavno to nekako uspe da uskladi sve. Jednostavno, ljubav ne isključuje ništa, ona nije isključiva i ništa ne prihvata a priori. Tako da ja nisam ništa trudio se sada da moram odmah prestati da se bavim naukom. Jasno, da. Ili da moram odmah, ako ću pevati, više ne mogu da ne znam šta radim. Tako da nisam bio opterećen time, nego sam jednostavno pustio da se sve to u životu razvije. Od kada vodite hor Mali pojci Svetog Georgija? Pa, Mali pojci Svetog Georgija su u početku bili kao jedna letnja duhovna škola crkvenog pojanja, pa i mislim da si ti bila na jednoj od tih, ako ne prvoj, a onda drugoj sigurno. To je bilo, mislim, 2007. godine. I pošto sam pre toga počeo da radim kao veroučitelj, onda sam primetio da deci nedostaje taj neki deo da se nauče i bolje upoznaju naš bogoslužbeni život. Jer jedino je liturgija i ono što je u liturgiji drugačiji, što ne može da se nađe ni u jednoj drugoj religiji. I tu je, znači, naš kamen temeljac i zbog toga sam mislio da je jako dobro, a pošto sam ja lepo pojao i prosto kod nas u Somboru tradicionalno negovalo to pojanje, ja sam jako voleo da i slušam naše stare pojce kako poju i onda mi je nekako to predstavljalo najprirodnije, da ja jednostavno, kao što sam ja otkrivao crkvu, da prosto i decu na taj način, da jednostavno pojanje ima tu neku i pedagošku dimenziju, da jednostavno pomogne deci da lakše uđu u to. I to su deca prihvatila 2007. godine. Nekoliko godina smo imali te letnje škole crkvenog pojanja i onda se pojavila se potreba da cele godine, deca su izrazili, roditelji su izrazili želju da stalno malo više se angažujemo, da upoznajemo to. I 2009. godine smo podneli molbu našem vladici u Novi Sad, preosvećenom vladici Irineju, i onda nam je on dao blagoslov da možemo da se počnemo baviti radom. Znači, dečije pojačke grupe pri hramu Svetog velikomučenika Georgije u Somboru. I onda je to počelo da se razvija već dalje samo. Predivno. Oni danas pevaju redovno, ili tako, na pevaju liturgijama? Pevaju na liturgijama, dečaci šteciraju u oltaru,
oni se upoznaju sa bogoslužbenom praksom, ali i sa svešteničkom praksom u oltaru. Devojčice znaju celu liturgiju, čak smo pevali i neke stihire koje su bile deo u pri oblačenju arhijereja, učili su recimo dogmatiku osmog glasa, pa posle smo nam rekli da se paskalne stihire pevaju, pa smo onda i paskalne stihire učili, naučili su svašta. Da. Znaju da je irmos i tropar. Znaju šta je irmos, znaju šta je tropar, znaju šta je kondak. I to je malo kada se pogleda celokupno naše bogoslužbeno to predanje i tradicija, ali je za njih sigurno veliko. Sigurno. Aljaskija silina grobje tvoje, ispregušćio metvješa, i stojaše Marija vo grobje, iščušći prečista go tijela tvojego. Jenil je si rad, ne iskusis ja od njego. Srijetil je si djevu, darujaj život. Voskresi iz mrtvi, Gospodi, slava tebje. Po vašem iskustvu, da li postoji neki pravi trenutak kada ih uvesti u pojanje i kada mogu da kažem da to savladaju i pevački i možda da razumeju? Pa najmlađi pojac u našem dečijem horu koji je došao i ostao i aktivan bio sve donedavno je Nikolina, koja je počela sa 2,5 godine da dolazi na probe, na pojanje. Ona je jednostavno sa majkom koja je osetila potrebu da nju dovodi tamo, dolazila i bojala je nešto sa strane i slušala nas. Jednostavno onda je njena majka rekla, mi kad odemo kući, ona sve to što je slušala na probama otpevava po kući dok se igra. Da. Znači, to je neko seme prvog sećanja koje treba da se zanavlja i jednostavno, to je potrebno da deca uđu prvo u crkvu, da prisustvuju, znači, samim bogosluženjima, to bi bilo najbolje, kad mogu, mislim, liturgijama, kar nedeljom i praznicima. A onda je, onda dolaze na probe. Jednostavno, kad osete taj duh crkve, kad ih on prosto, kad prihvate taj način života, onda se to sve dalje razvija samo. Svaka duša to zavoli, voli, želi i to se samo neguje posle. Predivno. Ispričali su mi oni svoja iskustva vezano za rad hora, pa evo predlažem da ih poslušamo šta su rekli na tu temu. Vrlo rado. Moje ime je Georgije Trimović. Tri nedelje sam u horu. Moje ime je Vanja Milošević, imam 12 godina i ovo mi je četvrta godina od kako sam u horu. Zovem se Irina Nikolić, imam 14 godina i već 8 godina sam član hora Mali Pojci. Moje ime je Marija Širčić, imam 12 godina, 8 godina sam u horu. Zovem se Mihajlo, imam 11 godina. U horu sam od prilike 3-4 godine. Zovem se Vasilija Aleksić, imam 14 godina i u horu pevam 8 godina. Moje ime je Dušan Šijačić, imam 14 godina i 10 godina skoro sam u ovom horu. Volim da pevam, da se družim i meni se baš sviđa ovo, zato što stalno idemo negdje i tako. Svi se družimo, svi smo prijatelji, nikad se niko ne svađa i uvek nam je lijepo. Volim najviše u ovom horu da pevam, da budem s prijateljima i da se družimo. Ipak vlada, kao što ste čuli ranije od naših prijatelja, da priča lepe priče o svecima i evo za još nešto zna da imitira neke dobre i smešne glasove. Zanimljivo nam je, radimo razne stvari, tamo pevamo zanimljive pesme i tako to. I učimo mnogo o Bogu i učimo razne pesme, tako da ne znam baš da li izvim jednu posebno kao događaj. Što se tiče putovanja i nastupa, da li bi izdvojio neko putovanje ili nastup? Pa meni je bilo najlepše kad smo išli u Niš za 1700 godina od Milanskog edikta.
Tamo smo isto pevali i bilo je baš najlepše, bar meni. Često idemo na neka putovanja, išli smo jednom na neku dvodnevnu ekskurziju u manastir Lelić, tamo smo obilazili manastir, onda prešli smo i 930 nekih stepenica i onda bilo je zanimljivo jako. Korovi među freskama, to je bilo 2014. ili 2015. godine, bila sam mala pa se ne sećam tačno, tad smo bili baš mali, ali sve mi je ostalo nekako u lepom sećanju. U Čonopli jednom kad smo bili. Šta je tamo bilo interesantno? Pa išli smo na njihovu slavu i onda smo pevali tamo i onda kasnije smo išli u neki park i onda smo se tamo odmarali malo i onda smo se vratili u Sombor. Čujem da kod vas jako lepo proslavljate praznike, posebno Vaskrs i Badnje veče, na primjer i Božić. Kako to izgleda kod vas? Pa, za Badnje veče meni je to omiljeno zato što idemo po... Idemo od kuće do kuće, ko nas pozove, pevamo, družimo se i bude lepo. Predivno. Kako ljudi reaguju kada pevate? Pa, svi su uvek srećni i nasmejani. Ja najviše volim da izvodim etno pesme. Naprimer, Crven cvete, Rasti, rasti i tako dalje, ali naravno tu treba uvek puno truda, pa veroučitelj Vlada uvek mora da se potrudi da nam sve to pojasni i uvek nas nekim pokretima zasmeje i nekako nas podstakne da mi to bolje naučimo. Šta bi poručio drugarima koji bi možda želeli da se pristupe horu, zbog čega to da urade? Pa, pre jedno... 2-3 godine. Ja sam izgubio sluh i te ostale stvari i kada pevam u horu i kad slušam, imam osjećaj kao da imam sve što mi fali. Jednostavno, kako da vam kažem, predivno je kada slušaš hor koji peva posvećeno našim svestima i Bogu. Dragi gledalci, čuli smo šta imaju da kažu dečica iz hora Mali pojci Svetog Georgija, a ja razgovaram sa Vladom Đurkovićem, veroučiteljem i rukovodiocem ovog sastava. Kažite mi, takođe ste član KUD-a Ravangrad, jel tako? Da, da, da. U okviru koga se bavite istraživačkim radom? Pa da, vodim u stvari mušku pevačku grupu Čauši. Ranije sam vodio i žensku koja se zove Varošanke, ali zbog obaveza više nisam mogao da se posvetim toliko tome radu, ali sa muškom sam nastavio da radim pevačkom grupom. I u okviru toga programa Ravangrada sam počeo da tragam za narodnom izvornom pesmom. Imao sam sreću, opet kažem, zbog tokom fakulteta i studiranja u Beogradu da upoznam prijatelje koji su studirali etnomuzikologiju i oni su mi približili malo to polje traganja i otkrivanja te naše tradicionalne narodne pesme. Ali mnogo mi je pomogla jedna knjiga profesora Dimitrija Golemovića u edici 20. vek, gde je etnomuzikološki ogledi njegov. I to je bilo zanimljivo zato što je on u stvari pisao nekim svojim sećanjima, impresijama sa terenskog obilaska. I onda sam ja shvatio da to što je on opisivao u tome kako nikad neće zaboraviti dve žene koje kopaju kukuruz i pevaju neku svoju staru pesmu, ja sam se setio da je svako od nas, pa i ja, naravno, u svom životu imam neke ljude stare koji su pevali nekim svojim glasom i te pesme su ili već zaboravljene ili im preti zaborav. Da. I onda sam jednostavno shvatio da treba da se čovek i posveti tome, jer to je ipak naše blago. To je jedno ogromno vekovno iskustvo koje se prenosilo s kolena na koleno, koje se menjalo i oblikovalo, ali u sebi krije svu tu lepotu koja je pokrenula te pevače stare da ispevaju te pesme na početku. Sigurno, da. Dosta ste se tu fokusirali na bačvanske pesme, ili tako? Jeste. Srbi bačvani su bili drugo vremena zapostavljeni kao vrlo crkvena zajednica, izrazito privržena crkvi u Bačkoj. Srbi su, znači, u Bačkoj bili vrlo često prosto dislocirani iz tih socijalnih događaja i nekog socijalnog epicentra. I desilo se u jednom periodu, kad sam ja počeo da tragam za tim narodnim pesmama, da sam tražio i stalno sam iskopavao
te zapadne Srbije, te Podrinja, te Raške oblasti, te Kosovo i Metohija, sve je izlazilo, međutim, vojvođanskih pesama ne. Onda sam se pitao, pa zar je moguće da Vojvodina, da nema to, da nije odnegovana? Da. Posebno zato što neki etnomuzikolozi naglašavaju da u Vojvodini postoji izuzetno mnogo tih arhaičnih napeva sačuvanih. Ja nisam tačno znao čemu se tu radi, ali sam pokušao da... I onda sam shvatio da ako čovek hoće da se posveti negovanju kulturnog blaga, najbolje bi bilo da se posveti samo jednom kraju. Jer to su desetine i desetine hiljada pesama koje vi, ako ćete sve hteti da obuhvatite, bit ćete svaštari i nećete baš sve moći da savladate. A ja sam se nekako onda fokusirao na ono što mi je bilo najbliže i što sam primetio da je prosto bilo i zaboravljeno. I to su bile naše srpske bačke pesme, pesme iz Srba iz Bačke, koje su u stvari uglavnom već bile nestale. Vrlo mali broj je njih negovao to. Nestali su ti običaji, prosto građanska kultura je izrazito jačala u Vojvodini i taj deo narodne tradicije je polako već bio na izdisaju. Šta je negde autentično, da kažem, za pesmi iz ovog podneblja u odnosu na... Pa što više upoznajete Bačku, shvatit ćete da nema razlike mnogo između Dalmacije, Bačke ili Kosova. Znate, svi će reći da postoji i svi će vam navesti koje su to razlike, ali suštinske razlike nema. Znate, nepravilni deseterac u narodnoj epskoj pesmi je prisutan svugde, bez obzira. Ja imam ljude, upoznao sam jednog dedu starog tamo pre 20 godina na Homoljskim planinama koji je došao na jedan sabor u manastir Vitovnicu, koji je meni sve vreme pričao, ali ja sam ga slušao netremice, ali mi je pričao u stvari u tom nepravilnom desetercu. Ja shvatim da ja njega upijam. To je bio taj isti deseterac kojim su govorili i neki moji stari na salašima u Somboru. I onda shvatim, kad smo bili sad nedavno na jednom terenskom radu na istraživanju u Dalmaciji, da i tamo taj stari svet još nosi u taj sebi neki urođeni ritam tog nepravilnog srpskog deseterca. I onda je to u stvari sve isto. Vrlo često se pozajmljuju stihovi, prebacuju tamo ovamo. Melodije, malo je drugačije, da li će biti razvučenije ili odsečnije, da li će biti ovako ili onako, to su samo maniri pevanja. Ali u suštini narod je jedan. Jasno. Pesme ove mogu da se grupišu onda prema nameni, recimo, ali tako? Mogu, da, mogu. Znači, recimo, ja sam izdao jednu knjigu, to su astalske pesme Srba Bačvana, koje su izraz epske njihove tradicije. To su u stvari pesme koje su rađene u nepravilnom desetercu, opisuju mitološke događaje, znači pesme se zovu još i od kraljeva, zato što su prosto iz tog perioda nastajale. To su porodične pesme, rodoljubive pesme, da, to je ta knjiga. I te pesme su u stvari, to je bila i prva pesma, neka stara bačka koju sam ja sreo i zvala se Soko bira gde će naći mira. Ta pesma je, ja sam prvo mislio da je to jedinstvena pesma kod nas, samo u Bačkoj, jer ja nisam čuo sa strane. Međutim, posle sam opet našao da ima ih u raznim krajevima. Naravno, malo se promeni taj poneki stih ili neki deo priče se izmeni, ali u suština ostaje ista. Znači, te epske pesme su vrlo danas, posebno te astalske, su nestale, otišle u zaborav. To su bile pesme koje su se pevale na nekim, recimo, za slavu, za astalom, za nekim posebnim događajima kada je ta porodica i ti prijatelji kada su se okupljali. Trenutak izvođenja te pesme je bio posebno dostojanstven, jer se tada nije pričalo, nije se jelo, nije se pilo. To se slušalo pažljivo šta će ta pesma da iznese. To su bile poučne, moralne, visokomoralne priče. To su bile visokomoralni događaji koji su se opevavali u tim narodnim pesmama. One su se uglavnom pevale uz gajde. I onda to su u stvari guslarske pesme koje su u prostoru Bačke transformisane, znači u ovaj oblik koji se danas zove astalske pesme. I te pesme su, znači,
bile na izdisaju jer nestale su slave. U onom obliku kako se nekad proslavljala slava, toga više nema. Danas vratiti guslara na slavu je vrlo teško, ali ih ima. A vratiti gajdaša sa astavskom pesmom je još teže. Tako da, ja sam imao sreću što sam, prvo sam malo kopao, pa sam išao kod tog našeg starog sveta. Oni su bili svako u svojoj kući ili su išli u hram i vrlo često su zaboravili, što bi rekla jedna baka, jao Vlado, ja ništa, ja sam sve zaboravila. Stigli komunisti, stigle obaveze, ja sam sve zaboravila, kaže. I onda smo mi tu nekako se, ipak, ja sam ih molio da se prisete. I onda se prvo pojavilo nekoliko tih starih pesama. Na kraju sam iskopao preko 80 pesama koje je naš narod epskih, koje su uglavnom nisu bile zabeležene, zato što vrlo često i opisuju događaje koji su novije istorije. Znači, recimo, imate astavsku pesmu koju opisuje atentat na kralja Aleksandra. Jasno, da. A onda, ne znam, ima astavsku pesmu koju on opisuje, to je neka u epskom tom desetercu, koji opisuje ženitbu njegovog brata. A on opisuje kako je biciklom i sve išao i sve, ali sve tu nekom desetercu i sve sa nekom unutrašnjom dinamikom i pričom. Oće li ja do neba velika daljina, sva se stekla u srcu novoga Justina. O Justine premudri, ćelijski svetilniče, svi se Srbi tobom pred Gospodom diče. O Justine premudri, ćelijski svetilniče, svi se Srbi tobom pred Gospodom diče. Hristos ti je bio sva zemaljska hrana, od dušmana zlobni neprelazna brana. Mirisao nisi osim Bogom Hristom i besedom gromkom i istinom čistom. Mirisao nisi osim Bogom Hristom i besedom gromkom i istinom čistom. Srnorajska mila koja sa svet voli, za nas grešne Srbe Hrista Boga moli. O Trojice presveta, slava ti i hvala, što si nama svetoga ti u Sina dala. O Trojice presveta, slava ti i hvala, što si nama svetoga ti u Sina dala. Mora da je bila velika radost skupljati prosto sve te materijale i razgovarati s ovim. To je opet liturgija, ono što je važno. Naš narod je našao jedan zbeg u crkvi. Ko je hteo da ostane veran svojoj tradiciji i kulturi, pa i tim starim pesmama, on je nekako sebi mir našao u liturgiji. I bez obzira da su bile 60. 70. 80. godine, a tu su se nekako oni sabirali i sećam se svih naših pojaca starih koji su do nedavno bili živi, mnogi u Deronjama, u Somboru, u svim tim mestima, Čurugu, oni njih više nema. Ali eto, imao sam sreću da budem u njihovom društvu i da ih slušam. I onda su oni polako zanavljali ta sećanja, ja sam ih prosto terao, ajde da setite se, recite mi. I onda oni jedan drugog zovu telefonom pa prepričavaju kako ide ona pesma. Pa sad sam nedavno bio kod baba Kajke u Deronjama da je vidim posle dugog vremena. Ona kaže, jao Vlado, setila sam se još jedne pesme. Ali ne mogu sad da se setim kako ide. Jako pjeni slobodite,
Vlado, recite, molim vas, za naše gledalce nešto više o radionicama pevanja koje ste pa vodili. Sa Gordanom Roganović, vocom našom, koja je etnomuzikolog, održali smo više radionica posvećenih tim narodnim pesmama. Ona je dolazila i prosto decu je učila iz tih folklornih društava različitim narodnim tim pesmama iz Bačke, baš iz Bačke. To smo insistirali da budu pesme iz Bačke. Onda smo, to je trajalo ceo dan, ona bi dolazila po nekoliko sati, probala, imali bi pauzu. I u tim radionicama, u stvari, te pesme koje su nekako sačuvane i ostale sad tu među nama i koje smo zabeležili, prenosili smo mlađim generacijama. I to je jedna velika i važna stvar, jer sve ono što se nekada prenosilo kroz narodne običaje, sada toga više nema. Sada jedino što može da se radi jeste da se neguje kroz folklorno društvo. Kakav je njihov odnos dece koje dođu? Da li imaju možda na početku neku vrstu... Ne. To deca dođu koja su već pripremljena i zainteresovana za to. Pošto vi ne možete imati veliku grupu dece kad radite to, odnosno mladih ljudi, to su uglavnom srednjoškolci bili. Oni kad već dođu, oni su već imaju dobru volju i dobru želju da dođu. Jasne. I onda se posvete tome u potpunosti. Eto, čak veliki broj tih pesama sa tih radionica završile u folklornim društvima, pa su posle ta folklorna društva i izdavali svoje CD-e, izdavali svoje snimke, a to su sve prosto, to je taj jedan način da se to prenese dalje i oni su jednostavno negovali tu pesmu, čak i jednu pesmu, po jednoj od tih pesama koju sam pronašao, Bosiljak je sićana travica, kod nas u Salašima, Šaponjama, kod majka Jelenke, to je postalo naslovna pesma jednog CD-a jedne folklorne grupe kod nas tamo u okolini Sombora. Lepo, da. Tako uspete da, li na Male Pojce da prenesete nešto od pa, Mali Pojce muzike? Su jedna malo drugačija priča, jer oni su prvo fokusirani na bogoslužbenu praksu i na bogosluženja i na odlazak u crkvu, tako da te neke pesme epske ne mogu biti. Mada oni stalno pokazuju želju, ajde, hoćemo da čujemo, ali... Zahteva drugačiji, način interpretacije. Drugačiji način interpretacije. Morate odvojiti još posebno dodatno vreme. A već kad dolaze na probu gde će učiti pojanje, onda je sad teško, ajde sad da učimo neke. Posebno zato što su te aslavske pesme izuzetno duge pesme. To su pesme koje se pevaju nekada po pola sata i duže. To se ponavlja svaki stih. Namenjeno je da pouče, u stvari da... A da, to je kao jedan film koji se dešavao tada pred njihovim očima. Znači, možete da zamislite pre, ne znam, 150 godina, kuću koja nema struju, koja ima možda neku lampu, slava je. Sve je lepa i bogata trpeza i sada počinje to pevanje kojim oni ispevavaju nekakav događaj koji treba da da taj uzvišeni ton tom porodičnom okupljanju. Jasno, da. Kažite mi, čemu inače posvećujete najveću pažnju prilikom učenja novih pesama kada su u pitanju Mali Pojci? Da. Pa kod pojaca je jako važno da oni to nekako dušom usvoje. Ja moram da priznam da kada sam počinjao da učim to pojanje, prvo pojavila se potreba da jer nema više ko da stane za pevnicu i jednostavno sam shvatio da ajde već ako mi je Bog dao talenat, daj da ne stoji baš tako sa strane. I onda sam se fokusirao da vidim gde bi ja to mogao da naučim i šta da radim. Naravno, to je bilo prvo liturgije, jer se te himne liturgijske ponavljaju svake nedelje i one nisu različite. Međutim, pojavilo se da posle sam morao da naučim Blažena. Naravno, tu se pojavio poznati rukopis, odnosno poznati zapis notni Mokrančev, taj osmoglasnik. I onaj poseban, to je osmoglasnik Nenada Baračkog, prote našeg u Somboru, koji je zabeležio u Somborsko to pojanje, koje je bilo tako sasvim dosta drugačije u odnosu na Mokranče što se tiče ukrasa, bogatstva i jednostavno to je bilo potrebo da se malo to više, da se udubimo to. I onda sam shvatio da je Vlada Mikić valjda je imao snimljene glasove neke, pa sam da, njega dakle, slušao. Ako sam ja dobro pogodio, sam dobro rekao. I onda je on, slušao sam i njega i slušao sam i te naše stare pojce kad su dolazili u crkvu, kako su oni ukrašavali.
svaki imao neki svoj mani, svaki imao nešto svoje, ali se prepoznavao osnovni napev svake melodije. Mnogo mi je pomogao posle Peđa Đoković, profesor sa Sarajevske muzičke akademije. I onda kada sam ja shvatio šta je meni bitno u tom, onda sam tako počeo i pojce da učim. Znači, prvo mi je osnovno bilo da shvatim položaj, mesto svake te himne, zašto pevam i šta to treba da bude. Da li je to deo kanona evharistije ili je to liturgija reči kada ti treba da ima, kada pojac treba da učestvuje, da poukom, bukvalno to je ti izgovaraš jedan tekst, ne znam, iz Tropara, iz Blažena, gde se čuje elementi života tih svetitelja, kako su živeli, šta su radili, to su, jesu himnične pesme, ali su i poučne. Da. I onda to je bilo ono što volim. Znači, deci treba približiti zašto je taj, koji je sadržaj te himne, da bi oni što lakše ušli u etos samoga pojanja. Jer ako ne uđe u etos pojanja, on onda neće biti, koliko god da je dobar pevač, neće biti dobar pojac. Veličaj duše moja, česnješuju i slavnješuju gornjikoista. Djevu prečistuju Bogorodicu. Tajnstvo strano je, viždu i preslavno je, nebo vete presto Heruvimski djevu. Jasnim je stil niše, niže vozležene je stil mi Hristos Bog. Jego ževo spjevajuše veličajem. Kroz hor malih pojaca prošle su generacije. Yes. Koliko traje hor? Ima 10 godina evo, i više. Tako? Znači, od 2009. je počelo, znači to je sad već 11-12 godina aktivnog rada, samo sa horom još 2-3 godine, znači jedno 15 godina sve zajedno. Javili vam se stari članovi? Pa to odnos. Su deca sad već koja su odrasla, neki su završili fakultet, neki sad studiraju, ima ih raznih struka i ono što je najlepše jeste da su ostali vezani za svoju crkvu i srećan sam kad ih vidim da stoje u crkvi i da pevuše nešto. Meni je to već uspeh. Mislim da sam onda odgovorio zadatku koji je trebalo da uradim, a to je da ih naučim, da im približim ne samo muziku, nego i veronauku pojanja. To mislim da je jako važno i mislim da to mislim da su deca usvojili to. Nadam sigurno, se. I Nikola je sad na studijama medicine, Anđela studira stomatologiju, studiraju razne struke, razne fakultete, ali jednostavno u svim svojim talentima ostali su nekako vezani za crkvu, baš eto kroz to pojanje. I Bogu hvala za to. Bogu Predim, hvala. Da, zaista. Pored ove osnovne, da kažem, namene, i onoga u čemu ste očigledno uspeli, dakle da deca pevaju na bogosluženjima i da to rade tako kako treba, svrsishodno. Pored toga se nastupa, je li tako, i na takmičenjima, koncertima, festivalima. Pa, to se pojavilo vremenom jer profesorica Danica Petrović je jednom prilikom, kad smo imali neke nastupe u početku, kad smo bili na Horiju među freskama, kaže ona, pa zašto se ti mučiš sa zašto se vi mučite sa tim polifonim oblicima i to sve, kaže, jako lepo zvuči njihovo to, ta pojačka praksa i to kako oni pojanje neguju. I onda sam ja shvatio da bi trebalo da se posvetim baš što više tome. I jednostavno se pojavila mogućnost da pokažemo to što smo uradili. Nismo išli da osvajamo nekakve nagrade, naravno, jer smo znali da uvek ima boljih od nas. Toga smo svesni bili. Ali nekako to pojanje nama leglo. I deci je leglo. I jednostavno, volili smo da nijansiramo to. Znate, kad se otpeva samo onako strogo u taktu i strogo mehanički, to
nije toliko lepa, ali ako vi osetite molitvu i tekst sam koji ispevavate, deci se to nekako ureže u dušu. I jednostavno duša peva tada i to pojanje i dostojno jest i sve to polako postaje himna gde vi se prenosite u jednu realnost sasvim drugu, plemenitiju nego što je ova u kojoj mi hteli ne hteli živimo. Sigurno. Dobijali ste jako lepe komentare nekih od naših poznatih stručnjaka i saradnika, jesno, među kojim tako Tamara Petijević. Tamara Petijević jeste, mnogi su nam, pa ona nam je pomogla recimo na početku kad smo krenuli u Novom Sadu, smo imali gostovanje sa Horom i Sonom i onda je ona čula to, pevali smo Malu i Žihirovim, pa onda to ona nahvalila kako to je to, neko odjednom peva i tu i Žihirovim i Malo. Nas je uvek bilo malo, nismo mi bili veliki hor. Bilo nas je kad se skupi po 30-40 dece, ali ta deca neka odu, ostanu. Glavno njih jedno 20-ak, 25-ora uvek bude stalno tu. Stalno postavljeno. Da, oni dođu, odu, dođu, ali to je taj neki broj. I Bogu hvala, imali smo saradnju sa mnogim ljudima. Ja sam se trudio da jednostavno ne bude to samo sad neko peva, pa sad volimo to i da se na tome završi, nego da malo čujemo i reč stručnjaka i ljudi koji su tu bili, koji to znaju mnogo bolje nego ja. I onda su oni davali svoje instrukcije, oni su pokazivali na što treba obratiti pažnju, te promene u dinamici pojanja, kako da se u stvari peva po frazama, da postoji to, da se kako se kroji, na što treba obratiti opet pažnju kada se ukraja tekst, novi, znači, ali sve to mora da bude u pevnici, u bogosluženju, tu se to jedino može dobro naučiti. A imali smo tu sreću da smo sreli neke strance koji su nas isto nahvalili, brat Natanaile, sreo sam ga na Svetoj Gori jednom prilikom, on je Amerikanac rodom iz Severne Amerike i San Francisco. I on je kao protestant dobio tamo da radi pri hramu gde su bile mošti Svetog Jovana Šangajskog. I tamo je on preumio sebe, odlučio da primi pravoslavlje i onda je došao ovde kod nas u Evropu, odnosno na Svetu Goru i izučavao je svetogorsko pojanje i njihovu muzičku tradiciju. I onda sam ja njemu slao snimke te naše dece i on se tu nešto oduševio, nahvalio nas je, Bogu hvala, jednostavno. Pa puno znači kad ste vi, kako da kažem, mali i niste baš nešto afirmisani, niti ste puno postigli u smislu kao što mogu beogradski horovi ili niški ili neki drugi, mi smo ipak iz Sombora, jednog malog mesta. I kad vam se neko nahvali, to nama puno znači. Isuse, spi, oči zatvori, možeš, Bože, tiho spati na rukama i mati. Spi, Isuse, spi, maljenki, spi, Isuse, spi. Spi, srdečko, spi, galavu sklani, ti na ruče, ki Mariji, mati, što te mjalje njeje. Spi, Isuse, spi, maljenki, spi, Isuse, spi. Spi, Isuse, spi. Patenki hodi, slava Bogu, višnji budje, mir zemlje i šćasnje ljudje. Spi, Isuse, spi, maljenki, spi, Isuse, spi. Spi, sokolnik, spi, vidja neba. Yeah.
kažite mi šta vas lično ovako najviše raduje u radu sa djecom? Pa najviše me raduje ta njihova ljubav. Ljubav je ta ljubav o kojom oni zrače kada su u crkvi. To kada su sposobni da umom razumeju ono što crkva saopštava, a da to nekako srcem ispevavaju. To nekako kada u tom pojanju usklade i um i srce, kad ta molitva nekako doživi, ti momenti ostaju u stvari vrlo, vrlo, vrlo negde u meni zabeleženi. I nekada kada mi sve nešto nije kako treba i kada me neko izvede iz takta ili bilo šta u životu, kada uvek se dešavaju problemi, negde se ja sklonim u sebe i vratim film i setim se nekih lepih stvari i onda kažem, e, to je to, treba nastaviti dalje, bez obzira koliko da je teško ili lako, dobro ili loše, jednostavno, Hristos je mera svih stvari i onda ne treba odustajati ni od čega. Odgovorni smo za ono što nam je predato kroz sveto predanje i kroz praksu naše crkve. Odgovorni smo da živimo to. E sad, svako vreme ima svoje šanse. Da. Slava Bogu, dobro. Kažite mi ovako za sam kraj emisije, koja bi bila vaša poruka za roditelje, pošto eto kao i veroučitelj i kao pedagog najbolje znate koliko je važno sveobuhvatno negovati? A da, ja radim u školi, znači predajem geografiju đacima, radim u školi u Staparu, u poljoprivrednoj školi, odnedavno u gimnaziji, znači radim sa raznim profilima dece. I isto tako kao što se predaje geografija, tako se i veronauka i pojanje predaje različitim profilima. I isto tako svako drugačije to prihvata. Nekome je to lako, nekome teško. Ima đaka koji su sami došli, kao što je naš Dimitrije, on je došao sam pa je sa sobom doveo celu porodicu. A ima đaka koje su na probe hora dovodili cela porodica, a oni nisu ostajali. To jednostavno treba prepustiti i deci da sami odluče da li hoće ili neće. A roditeljima je preporučio da uvek obavezno učestvuju u liturgijskom životu svoje crkve, odlaskom, pa i najtišim pojanjem, jer će svaki put kada budu učestvovali u pojanju sve nevolje koje imaju i sve probleme, to će sve biti razvejeno, sve će to nestati. Jednostavno, koliko god da je strašna bura u životu i u glavi i u duši i materijalna bura i u ovom svetu i koronarna bura ova koja nas sad muči, sve će to negde liturgija da nas sačuva i da nas pripremi za ono što nam dolazi. Hvala, Vlado, na ovoj predivnoj poruci i na ovom gostovanju. Hvala vama, toliko smo srećni svi što smo bili, posebno deca. Hvala tebi, Ana, što si nas setila posle 15 godina i ti si neki naš mali poet. Eto da, kako se sve to vrati. Hvala ti na ljubavi prvo i osnovno. Bogu hvala. Dragi gledaoci, nadam se da ste uživali u ovom razgovoru i u ovim divnim porukama i poukama. Ovo je bila emisija Lira. A ja vam želim do sljedećeg gledanja svako dobro od Gospoda i srdačan pozdrav. Izaći ću s konjem u noć, s njim kroz tamu tiho ću poć, preko polja mi poći ćemo sad, preko polja mi a nebo mesec mlad, preko polja mi poći ćemo sad, preko polja mi je nebo mesec mlad. A nad poljem zvezdani roj, pod njim sam i ja i konj moj, samo konj i ja poljem ćemo poć, samo konj i ja i zvezdana noć.
Samo konji ja, poljem ćemo poć, samo konji ja i zvezda na noć. Uzjahaću tad konja svog, nosi mene preko polja tog, preko beskrajnog, dragog polja tog, preko beskrajnog i dragog polja mog. Preko beskrajnog, dragog polja tog, preko beskrajnog i dragog polja mog. Da bar jednom ugledam ja mesto gde se zora rađa, gde rumeno sja, gde se purpur tka, da postoji mesto ili nema ga. Gde rumeno sja, gde se purpur tka, da postoji mesto ili nema ga. Milo polje i izvori, u daljini se oce spi, tvoja zlatna raž, lana plavog sen, u tebe sam Srbijo ja zaljubljen. Tvoja zlatna raž, lana plavog sen, u tebe sam Srbijo ja zaljubljen. Rodit će nam pšenice klas, sve što beše, sve je iza nas.